Ako ste gledali moj video na Kings 2 kanalu, onda znate da sam u tom videu bukvalno pričao sa Talking Benom i pitao sam ga jedno jako zanimljivo pitanjce. Pitao sam ga da se snuvamo. I znate šta je rekao? Yes. I ljudi moji, pošto sam sada zauzet, odlučio sam da danas isprobam nekoliko Talking Ben igrica u Robloxu zbog naše časti i da pokažem kako je velika ljubav mene i mog Bena. Možda mi neko od vas ne veruje, sada ćemo da nazovemo mog lepog Bena i da vam on lepo kaže da smo mi u vezi, bukvalno. Ćao Ben, slušaj, bilo mi je jako lepo juče i to sam da te pitam, da li možeš svima da kažeš da smo mi u vezi? Da, baš je smiješno, ali da li možeš da im kažeš da smo u vezi, znači da li smo u vezi? Da li smo u vezi, da ili ne, yes or no? No. Ben? No. Je li on to rekao da nismo u vezi, a bukvalo mi je juče rekao da smo u vezi, rekao je yes. Bukvalo, evo pogledajte klip. Ben, da li želiš da se ja i ti smuvamo, da budemo u vezi? Yes. Jaj, pa mene je sramota, bože, jo, nisam očekivao. Ben se loži na mene, ljudi moji, bukvalo šta je ovo, ovo je za... Znači ja sam lično sada prevaren, ja sam sada ispao idiot. Mislim, ljudi moji, pogledajte, pa Ben mi je čak i napravio ovaj outfit i sada mi kaže da nismo u vezi. Nja, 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 nja. Ma slušaj ti, klošaru, jedan, ti ćeš meni, jao bre. Znate šta, znate šta, e, od sada, sada mi više, ništa, znači, od sada, sad sam... Pukao! Neka, Ben, to sam zaslužio, neka, nema veze, ljudi moji, mi nastavljamo sa videom. Znači, kada napišete u Robloxu Ben, izaći će vam nekoliko My Talking Ben igrica, naravno imamo i Ben 10 igrica, ali koja igra Ben 10, sada je samo Ben popularan. Talking Ben svet, znači ovo je kao svet Talking Bena i kažu Enterate nel mondo di Talking Ben. E, devite reti! Znači, ovo je vjerojatno španski ili italijanski, nemam pojma, ali ima 284.000 posetioca, tako da u prevodu 284.000 ljudi je ušlo u ovu igricu. Tako da šta vam da vam kažem. Tako da idemo odmah u ovu igricu da vidimo kakva je. Okej, evo me u Talking Ben igrici i ovo uopšte šta je ovo? Kakva je ovo Talking Ben igrica? Gde je ovde Ben? Baš bi iskreno volao... Jau, šta je ovo? Metla? Okej, uglavnom. Htio sam da vam kažem, volao bi da sretnem Bena ovde, da mu ja kažem nekoliko reči. Tako da, ali ne znam, koliko ja vidim, ovo uopšte nije My Talking Ben igrica, nego je bukvalno neka glupa... A ne, evo, jaj, evo! Talking Tom, Talking Angela, ko je ovo? Ju, ko je ovo? Vidio ovaj Baldi, beži bre, tamo klošar jedan. Evo ga, Talking Ben, Talking Hank, Talking Gina. Aaaa! Oh! Oh my god, šta je ovo? Oh my god! Oh my god, presekao sam se, brate, ja sam postao My Talking Tom, ali imam svoju glavu. Okej, iskreno, ovo me je prepalo, ljudima, ja sam se na smrt prepao, ali dobro, znači, joj, evo ga, Ben, zdravo, klo... Tako ti treba, klošarčino. Padaj, klošaru jedan, jedva čekam da te vidim kako padaš ceo svoj život. Klošaru jedan, najodvratniji klošaru, bre. Ti ćeš sa mnom da raskidaš, bre. Uglavnom, ova igrica nije baš nešto kao My Talking Ben svet, zato što sigurno ovako ne izgleda svet Talking Bena. Svet Talking Bena, znate kako izgleda? Znate kako izgleda? Znate kako izgleda? Izgleda, ovako sad ću vam kažem kako izgleda. Tako izgleda svet My Talking Bena, kao govno. Tako. Sljedeća igrica, ljudi moji, se zove Pitaj Bena. Pitaj Bena. Okej, ajde da vidimo. Imam ja svašta nešto da ga pitam, ljudi moji. Znate koliko stvari imam da ga pitam? Ne možete da verujete koliko stvari imam da ga pitam. Ovako, znači možemo da igramo solo ili multiplayer. Nemam pojma, ajmo solo. Ajde, idemo da vidimo. Znači, ovdje će My Talking Ben da mi odgovara na pitanja koja imam da ga pitam. Tako da jedva čekam da vidim šta će mi reći. Okej, evo ga My Talking Ben. Ljudi moji, sada ću ja da ga pitam, nemojte da brinete, sad ćemo prvo da ga nazovemo, naravno. Zdravo Ben, klošarčino jedan, znači ovdje moram da upišem svoje pitanje. Da li si ti tako odvratna osoba, to je zgadna osoba, evo.
Pa da, da, da. Sad ćemo da ga pitamo jedno pitanje koje se zove da li želiš da mi se vratiš? Znači, da li želi on da se opet, znate, ono, da budemo zajedno u vezi. Tako da... Yes. Pa sad mi je jako neprijatno. Da li je siguran? Zato što ja ne želim da opet budem povređen, tako da... Yes. On je siguran da želi da mi se vrati. Napisao sam mu da ću mu dati još jednu šansu. Ako prokocka još ovu šansu, onda je gotovo. Tako da... No. Šta no? Ti ćeš meni no. Prvo mi kažeš, hoćeš da mi se vratiš, siguran si da hoćeš da mi se vratiš, a sada kao no, šta no? Šta no? Reci mi šta no, bre. Neću da se vratim, zato što je on obično đubre. Obično đubre, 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 najveće đubre je on. Sljedeća igrica koju ćemo probati zove se Talking Ben in Area 51. Nemam pojma što ovo znači, ali ajde idemo. Znači ovo je vjerojatno kao da bežimo Talking Bena ili da ga pobedimo, ne znam, ali idemo da probamo ovo sad. Evo mi u igrici Ben 21, 51 kako god i uglavnom da vidimo što je ovo. Unlock all weapons. Aha, ovo se kao plaće, kao oružje. A što trebam da radim ovdje, brate? Šta se ovdje uopšte radi? Aha, šta piše ovdje? Pronađi pištolje i pobedi bossa. Evo ga pištolj, čekajte, jel moram da pucam njega? Ajde, dođi košaru, dođi, sad ću da tu upucam, ajde. E, vidi, bu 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 bu. Tako je, bre. Klošarčino, jedna, šta je ovo? Šta je ovo? Okej, nemam pojma, negdje sam sada ušao, ljudi moji, ne znam tačno gde, ali dobro, u šta ovo blješti ovoliko? Kukalina majka, šta se dešava? Jau, ko je ono tamo? Joj, vidi Tom, jau, Tom, jau, Tom, došao je Tom, ajde, ubite ga, ubite Toma, okej, ajde, idemo, ajde, znači moramo da nađemo Bena, i da ubijemo Bena, tako da, ajde, desi Ben, dođi, imam da ti poklonim nešto jako lepo, da ti se osvetim za sve što si mi ikada u životu radio. Jau, evo ga Ben, jaj, klošaru, jaj, prokleti dio. Sada imamo igricu koja se zove Talking Ben Hangout, znači da se družimo sa Talking Benom. Pa ne znam koja bi normalna osoba da se druži sa Talking Benom, ali dobro, ajde da vidimo. Zdravo Ben, evo ga, vidi ga, jaj, kako si ružan, bože. Ej, ljudi moji, sad sam uspio da uzem privatni server, zato što je privatni server besplatan, što znači da sada mogu da imam direktnu komunikaciju sa Talking Benom, u Robloxu. Ajde, zovi ga. Ajde, sad ću da ga zovem. Ajde, evo ga, ajde. Alo bre, je... Alo bre, jesi ti to meni prekinuo slušalicu? Pazi, nije rekao ništa. Prekinuo je slušalicu. Sad ću opet da te zovem. Ti ćeš meni da prekida slušalicu. Mamu ti tvoju klošačino jedna bre. Nemoj ti meni šr. Imam ja neka pitanja za tebe. Vidi majmunčinu što mi prekida slušalicu. Jel ti stvarno misliš da meni možeš da prekineš slušalicu? Meni! Nećeš me prekidati slušalicu. Zvaću te 100 godina ako treba, ali slušalicu mi nećeš prekidati. Nećeš! Ben? Zdravo, Ben! Imam jedno pitanje za tebe. Zašto si me lagao? Šta ne, da, lagao si me. Šta se smeješ, klošarčino jedna? Da li si me lagao da me voliš? Ajde. Yes. Lagao si. Šta je bilo, klošarčino jedna? Jesi lagao? Yes. Klošaru, ja sam tebe poštovao, kao prijatelja, voleo sam te kao prijatelja, kao mog jedinog prijatelja, a ti mi ovako vraćaš, prekidaš mi 3 puta slušalicu i još plus govoriš da si lagao. Ben, my talking Ben, je toliki gad. Da ja vama ne mogu da opišem koliki je gad, toliko gada, u životu nisam video, majke mi života mi, ovo, ovakav brezobrazluk, prema meni, mrš bre, klošačino jedna prokleta, mrš!
Znači, to je to što se tiče ovog videa, odigrao sam nekoliko My Talking Ben igrica. Nisam mislio da će se video završiti na tome da ja i Ben završimo naše prijateljstvo, zato što sam stvarno mislio da se ja i on volimo. Ja ne vjerujem da ću se ikad više pomiriti sa Benom, osim ako vi ne lajkujete ovaj video. Ako stignemo do 3000 lajkova na ovom videu, ja ću, jel te, pokušati da se pomerim sa Benom. Da li si ti klošar? Yes. Yes, doviđenja. Čuli ste? Yes.